Pa nekih novih podataka gde se nalazi nema. Čim budemo imali neke ozbiljnije podatke gde se nalazi, mi ćemo ga uhapsiti I prebaciti tako. On se uspešno skriva. To je fakat. Kako to čini? I to ne znamo. Da znamo, mi bi reagovali. Da li je u zemlji ili ne, I to ne znamo. Mi mislimo da je u zemlji. Kao što mislimo da Karadžić nije ovde. Ali kažem, to su sve hipoteze. Pa imali smo neke iznenađajuće podatke. Da je bio posle neki datuma za kojima smo mi mislili da nije bio. Ne bi se baš licitirao o tim podacima, ali neki su podaci do kojih smo skoro došli bili za nas iznenađajući. Ti su da možete da nam kažeš bar to... Ti su da je on ovde bio, pa da je bio znatno kasnije nego što smo mi mislili. Pa zvanično do javnosti sigurno je bio do 2003. godine. Mislim da se Maltenes je viđen na ulicama grada do 2003. I onda je nestao. A moguće, ja vam kažem, moguće. Nemamo nekih relevantnih podataka da je to. Imamo podatke da je Karadžić bio u Rusiji, pa da se vraća iz Rusije. I tako da, da. Ali, kažem vam, sve su to priče. Ništa ja loše nisam učinio, naprotiv, mislim da vojska prvi put je opustila. Pa ne mogu da kažem da postoje neki pomaci koji bi ukazali da možemo naići na trag gde se nalazi ne samo Ratko Mladić, znači mi radimo u akcijnom timu koji radi na svim haškim tužnicima. Za sada u delu koji radi vojska s jedne strane i Vojno-bezbednostna agencija, s druge strane ja sam, da kažem, zadovoljan zadacima koje oni ispunjavaju, ali nažalost nismo došli do realnog traga koji ukazuje da možemo da nastavimo traganje za Mladićem, egzaktno da znamo gde možda ga nađemo. Uglavnom je to još uvek, da kažem, onako s mog pogleda jedna potraga u dosta mračnim uslovima, odnosno ne možemo da dobijemo... Kako je to moguće?